Dobar dan i dobro večer. Nisam kući, nego u mom Mišu. Ja i Katja se malo osladili i sada šetamo. Doduše nisam na šetnji, ali ovo se isplati vama pokazati. Mogu misliti kak je zalazak iz mojih bajnica. Ali to je i moj Miš. Predivan. Ljubi vas, ružac, crvena. Pusa svima.